Dobar dan i dobrodošli. Ima li nekog od medija, prvo da pitam? Nema. U redu. Dakle, ovo je tema današnje konferencije krađa beogradskih izbora i iznošenje dokaza o pokradenim srpskim milijardama investiranim na Kosovu. Mi smo stavili jedan podnaslov, vreme je minut do 12. Ja mislim da su sekunde u pitanju, jer je ovo zaista važna tema. Dakle, poštovani hrabri aktivisti, simpatizeri i građani Srbije, dobrodošli na konferenciju za novinare. I ovoga puta su izostali predstavnici medija, ali mi pozdravljamo, sad ću se direktno obratiti, i vas, novinare, koji u ovom trenutku u direktnom prenosu pratite ovu konferenciju, i to po zadatku, ali ne sa mesta koje vam profesija nalaže, ovde u sali pres centra u Udruženju novinara Srbije, već krišom na linku da obavestite poltronske urednike šta sad ovi republikanci opet hoće. E pa ja ću vam reći šta sad ti republikanci opet hoće. Hoće istinu, hoće pravdu, nažalost koje se većine u zemlji Srbije plaši, više nego ičega. Ovoga puta, kako i sam naziv konferencije kaže, krađu beogradskih izbora, ali ćemo ovoga puta izneti dokaze o pokradenim srpskim milijardama investiranim na Kosovu. Imaćete prilike da čujete ono što se retko gde može čuti. Učesnici konferencije su Nikola Sandulović, predsjednik Republikanske stranke, kapetan Vlastimir Milinković, potpredsjednik Republikanske stranke, Vladislav Miletić, direktor Republikanske stranke i Mihajlo Todić, predsjednik Gradskog odbora. Moje ime je Branka Lazić, član sa predsjedništva Republikanske stranke i ponosna sam što sam deo avangardne politike republikanaca, čestitih, poštenih i hrabrih ljudi koji su izabrali najteži put, put istine i pravde i koji žele dobro ovoj Srbiji. Republikanska stranka je više puta saopštenjima upozoravala javnost o kršenju mnogih prava tokom izbora, ali mediji pod centralizovanom diktaturom, čast izuzecima, nisu dozvoljavali da sve to dođe do građana Srbije. Poslali smo saopštenja i CRTI i OEBS-u, ali odgovora nije bilo. Očigledno je svima zasmetao častan i hrabar pokušaj republikanaca u Srbiji da se za izbore izbore sa nečasnim namerama i vlasti u Srbiji, ali i svetskih moćnika koji podržavaju ovu vlast. I dok god im ispunjavaju želje, puštaju vlast da ponižava sopstveni narod. I oni tu ne reaguju. Ono što nisu prenosili naši mediji, konstatovali su strani. Na primjer, daću vam jedan primjer, nemačka agencija DPA javila je da na izborima u Beogradu Aleksandar Vučić izašao kao pobednik, premda je protivno Ustavu, predvodio listu stranke, iako je predsjednik svih građana, da se podsmevao rezultatu opozicije, a Beograđanima obećavao metro i gondolu. Pres agencija DPA ocenjuje da je Vučić već godinama bez konkurencije i da uživa podršku zapadnih centara, jer se od njega očekuje kompromis u pogledu Kosova. Deutsche Welle preneo je ocenu bečkog kurira da je Vučićeva stranka ostvarila jasnu i očekivanu pobedu, dok Handelsblatt navodi da je SNS pobedila na lokalnim izborima u Beogradu uprkos kršenju pravila i kritikama opozicije. Da li se ovo može smatrati prekrajanjem izborne volje građana koji su obmanuti u pogledu ljudi za koje su glasali? Dajem reč predsjedniku Republikanske stranke Nikoli Sanduloviću. Izvolite, predsjedniče. Hvala, Branka. Kao prvo želeo bih da pozdravim hrabre ljude koji su se usudili da dođu direktno i pokažu svoju pristrasnost politici koju vodimo. Ja, nažalost, imam uvek neki tužan zadatak i ružan zadatak da saopštavam stvari koje nisu kako treba. Želim da se zahvalim svim građanima Beograda, ne Srbije, kao što se zahvaljuje SNS, na učešće na beogradskim izborima koji su dali hrabro glas Republikanskoj stranci i koji su zaprepašćeni izbornim rezultatom koji je predočen u javnost. Da bi paradoks bio veći od 1200 potpisa koje su republikanci skupili, mi smo osvojili 1150 glasova. Znači, svi gospodo koji ste dolazili i javno se deklarisali kao republikanci i dali podršku potpisa, čak vas je 50 manje koje je bilo. Da izuzmemo podatke koje imamo da su pojedinci dovodili po 50 svojih ljudi iz raznih sportskih društva, da su porodice cele od pojedinca koje dolazili da podršku potpisa, dolazili i potpisivali, mi smo svedeni na neki minimuma i ispod onog što su dali i otvorenu podršku. Ako je Aleksandar Vučić mislio da će proći u javnost priča da je lakše doći i dati javni potpis podrške za kandidaturu republikanaca,
od glasanja, za ko niko ne vidi da zaokružite broj 17, onda mu je matematika kao i obično uvek u minusu. Mi po našoj proceni republikanaca smo trebali da osvojimo minimum 10 poslaničkih mesta u Skupštini grada Beograda. Da bi krađa bila još smešnija, isti broj glasova na opštini Stari grad na kojoj sam ja odrastao, odrasla moja majka, išla u prvu Beogradsku gimnaziju, ja išao u tu prvu Beogradsku gimnaziju, da me ceo Stari grad zna, imam 65 glasova isto kao i na republičkim izborima. Na republičkim izborima su republikanci skupili 15.800 potpisa, imali smo broj glasova koji su nam priznati 4.200. Znači, jedna bizarna krađa jednog, mogu da kažem, lopova i lažova koji je uzurpirao ovu vlast i na način na koji je to pokazao mene nije mnogo deprimirala. Čestitam svim ljudima koji su dali i ja hoću da nema pada morala i hoću da vam kažem, on je ukrao samo papir. On nije ukrao podršku pravu republikanaca. On je ukrao glasove koje smo mi dobili. To je velika razlika i to će ga skupo koštati. Znate, ukrasti papir je jedno, a ukrasti živog čoveka je mnogo teže. Sama reakcija nas republikanaca i svakodnevnu podršku koju sam dobio putem maila i privatno pokazuje koliko su ljudi ogorčeni i besni. Vi ste sada svedoci jednog muke zavladao Beogradom, toliko je jak da ga čujete. Prvi put čujete tišinu. Znate kako su vladari Obrenovići, kaže, šta radi narod? Kaže, buni se, stegni kajš. Kaže, šta sad radi narod? Još više, kaže, psuji ti majku i tako dalje. Tuci i stegni kajš. Šta sad radi narod? Kaže, čuti. Puštaj sve. Narod se učutao, ne zato što je on pobedio, nego zato što se uplašio. Prvi put u istoriji Srbije dočekali smo da je srpski narod u strahu. Nismo se plašili ni bombardovanja, ni Turaka, ni Drugog svjetskog rata, ni streljanje naše dece od naše prijateljske Nemačke i hrabro smo se borili, prvi put smo suočeni sa ogromnim strahom. Beograd nije podbacio, Beograd je uplašen, Beograd je raseljen, Beograd je gladan, Beograd je ucenjen. Došli smo u situaciju da je sve ono što sam govorio postalo surova istina našeg života. Upozoravao sam na ovo, skretao sam pažnju od 2013. godine i evo došli smo u situaciju da se sad svi otvoreno plaše. Avangarda politike, kao što je rekla moja koleginica Branka, su upravo republikanci koji su otvoreno stali i vidjeli ste i moj nastup. Nadam se da moji republikanci i građani Srbije koji su gledali moje obraćanje direktno Aleksandru Vučiću shvataju da je to bio iznuđen jedan potez jer je za cilj bio da se republikanci omalovaže. Stavili su me u grupu ljudi koji su ubačeni, koji se ne boje politikom. Predstavnik grčke nacionalne manjine je rodom iz Kosovske Mitrovice. Iskupljali su mu potpisi SNS. Ja nisam tamo došao, sećate se da pričam o gondolama, o vanzemaljcima, bitcoinima, o prostitutkama. Ja sam upozoravao da se emisija uozbilji i da pričamo o pravim problemima, o ovome što sad ovde pričamo, o životu i načinu na koji živimo, o ljudima koji se ubijemo. Ubijaju se građani Srbije. Evo sad mi je i gospodin Zoran i dao podatak tačan, da Srbija je na prvom mestu po samoubistvima u Evropi, 13. u svetu. Gospodo, čovjek je medicinski radnik i imamo još u nagoveštaju koliko će se samoubistva desiti. Ja nisam teo da se bavim kanalizacijama i toaletima, to neka se bave Vesić i Vučić. Ja sam prinuđen da se bavim životom, opstankom srpskog naroda. Srpski narod je pušten iz vodu. To trebate da znate, toga treba budete svesni. I one grupacije koje su imale afinitete da se osvete Srbiji od Prvog svjetskog rata, zapamtite, zapadnjački mozak je mnogo drugačiji od naš pravoslavni. U našoj veri da opraštamo, da dajemo, u tuđoj veri da uzimaju, da kolonizuju. Osveta je kompletna. Osiromašeni smo, poniženi smo, uplašeni smo, raseljeni smo.
I pojavaju se neki republikanci koji kažu čekajte, stanite, dosta je bilo. Oni kažu ne, uništi republikance. I vidite, mi smo kao one buba švabe, ni jedna atomska bomba, ni druga, ni treća. Evo nas i sve nas je više. Ja ću danas govoriti o načinu krađe, na koji način su se dešavale i ovim putem, pošto nas gledaju svi u svetu i oni su se to uverili, ovim putem ću reći da će republikanci podneti krivične prijave protiv Aleksandra Vučića, jer je kršio izborni zakon, protiv Nebojše Stefanovića, koji je omogućio lažno prijavljivanje ljudi koji su došli sa strane, izdavanje dokumenata izbeglicama koje su ciljano zadržane u Srbiji i koji naseljavaju prazna srpska domaćinstva, o sili i načinu na koji su glasovi dobijeni, odvođenje ljudi iz stanova kao u vreme Gestapoa, plašenje do te mere da mora da se stavi lična karta pored papira na kojoj je zaokružen broj 1, prijavljenih ljudi na vaše adrese da ne znate koji su to ljudi, na glasanje sa zdravstvenim knjižicama, sa dovođenjem ljudi iz Vojvodine, Niša, autobusima, i svi čutimo i svi mi kažemo u redu je. Ja kažem nije u redu. Odgovarat ćeš Nebojša Stefanoviću za ovo što si učestvovao u krivičnom delu izdavanja dokumenata i lažnih i pravih. Eto vidite, postoji političar koji kaže da će odgovarati ministar policije i predsjednik države. U ovom trenutku mi imamo jedno ostvarenje Vučićevog sna, on je postao i Staljin, i Tito, i Hitler. Kao što je postao i gradonačelnik, i premijer, i predsjednik. Evo ja mu čestitam tom prilikom, uspeo si to što nikad ni u nijednom vladaru u istoriji Srbije nije uspelo i sa ove tribine naše mu poručujem da će skupo ga to koštati, da postoje ljudi koji će spasiti Srbiju, naciju i privesti njega pravdi. On meni ne može da uzme nešto što ja već nisam spreman da dam. I mi ćemo ga pobediti. Ovaj kriminal, silu, ovu državu mafijašku, mi ćemo pobediti. Republikanci. Republikanci se neće dodvoravati i neće trgovati. Mi smo došli u situaciju da mi nemamo više državu, imamo ministra policije koji falsifikuje dokumenta, njegovog čoveka, Nešu iz Beogradu ili poznatog Neša Slina, zamislite to poniženje. Imate ministra vojske koji je bežao iz vojske, koji je sklon narkoticima, koji je vadio pištolj na roditelje čiji je decu zamalo zgazio u Sitničkoj ulici. Ja sam živ svedok. Imate Batu Santosa koji pokriva sve to sa svojom tajnom policijom i ono što sam ja upozoravao da će se desiti, on je napravio krug. Imate Gorana Vesića, dezertera koji je dobio 2 godine zatvora zato što je pobegao u vreme bombardovanja i on je zatvorio krug. Ja ću danas govoriti o puno stvari koje će biti mnogo teške, ali mislim da će otrezniti Srbiju i shvatit će dokle smo došli. Neko mora da kaže da je car go i neko mora da kaže da smo mi na ivici i građanskog rata i možda na rata na Balkanu. Što se tiče krađa, mi znamo da je on pokrao izbore, mi znamo način na koji su pokradeni izbori, mi znamo koliko smo mi osvojili, mi smo vodili evidenciju našu. Krađa se odvijala posle glasanja, kad je svako mogao da uzme džak i da ga nosi kao da je krenuo s pijace. Vidjeli ste kad ste dolazili na glasanje, sedi čovjek posebno i udara reckice kako je ko došao. I u 2 minuta pre zatvaranja glasanja imao kompletnu dokumentaciju koliko je ljudi izašlo. Vidjeli ste da su se pojavljivali lažni spiskovi, već zaokruženo sve. Zamislite kakva je to lakrdija da oni peške donose do opštine i onda pod velikim teatrom iz opštine oni pod rotacijom, policijom voze i onda ozakone krađu. Pa Aleksandre Vučiću, da li misliš da smo mi toliko glupi? Da li ima granicu, čovjek je izašao posle i smejao se celoj naciji u lice. Ponizio je celu Srbiju kao što nikad niko nije ponizio.
Nas nije. Ja sam rekao, gospodo republikanci, ne drugovi republikanci, gospodo republikanci okuje samo papire. I to će ga skupo koštati. Ja hoću da postavim jedno značajno pitanje za Evropsku uniju. Svi dobro znaju da sam ja evropejac i da sam zagovornik da Srbija ide u tom smeru. Samo dve mogućnosti postoje. Da Evropa i predstavnici Amerike i Engleske koji su bili prisutni na glasačkim mestima ili su znali šta se dešava i došli da daju javnu podršku, ili su svi ispali glupi. Što ne mogu prosto da verujem što se tiče Amerike i Engleske. To je prvi put da su bili na izbornim mestima. Mi republikanci smo pisali i tražili smo punu podršku i da neko stane na put to. Međutim, niko nije obraćao pažnju na džakove koji se odnose posle i gde se vrši zapravo promena izborne volje građana Srbije. Srbija je dovedena u situaciju, ono što sam pričao, ovo je vrlo bitno, Srbija je dovedena u situaciju da se podeli. Srbija je u nedelju, gospodo moja, glasala protiv Beograda. A Beograd je sedeo uplašen u svojim kućama. Govorio sam vam da će podeliti Srbiju i da će okrenuti brata na brata, druga na druga, kuma na kuma. I to će se vrlo brzo desiti. Čovjek koji je napravio krvoproliće u Bosni, krvoproliće u Hrvatskoj, krvoproliće na Kosovu, završni čin će biti krvoproliće u Srbiji. I ne to od stranih nekih, nego od besa, od jada, od muke. Jer narod više ne može izdržati ovo. Ne može više. Ova godina je, koliko god se on trudio silom, ispremio i Vulina, ispremio i Batu Santosa, i Nebojšu Stefanovića sa poniženom policijom, da udare svoj narod, ja mu poručujem da do toga neće doći. Ima još poštene policije i vojske koja neće to, koji su republikanci. Ja ću danas, pošto vam je svima jasno da smo pokradeni, i bit će to ljudi koji će danas ovde javno govoriti o tome, i o listićima, i o ličnim kartama, i o sramoti. Ovo je jedna sramota Srbije i ceo svet se smeje. Što se tiče, da ga ne zaobiđemo, gospodina Mileta Duduka, stalno brkam, Duduk, Dodik, ne mogu nikako da to prezime da izgovorim na pravi način. Ako je neko mogao kao predsjednik Republike Srpske da ima dvojno državljanstvo i od pokradenih para iz Republike Srpske kupi ovde 2 kuće na Mačkom kamenu, dođe i bezobrazno prst u oko svim Srbima odavde, u Srbiji gurne prst u oko i glasa za Aleksandra Vučića. Poručujem Republici Srpskoj da se zapitaju kakav je to zakon da može predsjednik njihove države da ima dvojno državljanstvo. Postavljam pitanje. Ili možda mi više ni ne znamo, možda svi smo zajedno. Neke stvari su ovde veoma diskutabilne. Ili je to bila poruka Srbima koji su ostali zaista Srbi da čute i da sagnu glavu još više. Sve vam je jasno. Mi imamo dokaz, imamo snimke, imam snimke policijskih kola službenih u Boru, gde je sedeo jako blizak rođak od Branka Ružića i davo je po 6.000 dinara ljudima da glasaju. Gospođa Branka će mi pročitati pismo koje sam dobio iz romske populacije od gospođe Dijane Vujčić kasnije, kako se ogradila žena od poštenog dela Roma. Napravio je da su Srbi pravoslavci počeli da okrivljuju Rome i počela je mržnja da se dešava, jer su Romi označeni kao glavni krivci. Upozoravao sam na to. Govorio sam na to i romskoj populaciji, imao sam live uživo sa gospođom Dijanom Vujčić, i Romi iz Amerike su shvatili šta hoće iz Francuske, iz Nemačke, i pisali su mi, i ljudi će se organizovati, doći će oni čisti, normalni, uljudni Romi koji mogu da uspeju u normalnoj zemlji. Što znači da nisu samo oni problem. Kako naša srpska deca opstaju svuda u svetu i najbolji su u svemu i dobro plaćena, a u svojoj zemlji su niko i ništa. Niko i ništa. Neko je oduzeo pravo na život, pravo na slobodu grova, pravo na kulturu. To je dokaz da država ne postoji. Ovde možete da vidite, sad ćemo se vratiti na jednu ozbiljniju temu. Nekima je ovo ozbiljno, meni je ovo očekivano.
od kriminalne udruženje Aleksandra Vučića i na video bimu možete da vidite, to je mail koji je nosila patka navrh glave, ide preko Save i upao je slučajno kod mene u dvorište, kao i što sve slučajno upadne, i taj mail govori o izvesnom gospodinu Miškoviću, gde se pominje i gospodin Karić, gde se pominje, i pominju se transakcije, finansijske transakcije iz Srbije koje se prelivaju u budžet Kosova. To je mail iz 2009. godine kad su vas najviše svi huškali tri prsta, ubite Albance, ubite ove, ubite one, dok je neko pravio krvave ratove kao u Bosni i Hrvatskoj, neko je fino profitirao na Kosovu. Ljudi su se mrzeli, ubijali, a neko je profitirao. Ovdje će vam gospođa Branka pročitati ukratko šta piše na tom mailu, ko je poslao, i ja ću vam dati onda objašnjenje na koje će i kasnije direktor stranke dati i završno da shvatite o čemu se radi. Izvolite, gospođa Branka. Hoćemo prvo da počnemo od opisa o prevari ili ćemo početi sa ovim? Možda pismo. Ja mislim da sa ovim, pa onda od opisa. Dakle, ovako. Zdravo, Vule. Pišem ti opet oko onoga čega smo se dogovorili. Ja ću bukvalno da čitam kako piše. Prvo ti kažeš da stvari idu veoma sporo i da ti se plašiš nekim ljudima u BBP. Stvari idu kako ti radiš, a? Da, i to mora da bude pre Nove godine, jer Fazlić i Bogoljub su veoma nervozni na nas. Što se tiče akcionara, ja se izvinjam, kojim je mater, ti imaš Medire Džepija iza sebe i guvernera vašeg. Slušaj, Fatmir i Megdire Džepi našim parama su kupili fabrike na Kosovo, zato oni su u redu i nemaju kud. A onaj budala što ti je predsednik borda ne može ti ništa, jer ti si mu dao kredit ili šta si mi rekao oko toga. Onda radi, čoveče, jer ide nam vreme, a Bogoljub već, ne mogu pročitati, zaista izvinjavam se, zato je mater svima, čoveče, i ruši i banku i sve. Reci onima da su 25% vaše i plus nešto od prodaje, ali zato moraju raditi više, jer na kraju krajeva vi sami ste uzeli to kod one prve banke. Naš cilj je da uzimamo pare, a ovi imaju drugi cilj. Nemoj da se plašiš, jer važi dogovor da ti ćeš na kraju krajeva biti direktor Prokredita u Preševu ili u Tirani, kako hoćeš ti. Hajde, javi mi se kad budeš išao kod tvojih u Preševo, a doći ću za 2-3 sata, jer bolje da pričamo nasamo. Pišem ti od Švicarske. Gospodine Sanduloviću, možete da objasnite o čemu se radi? Ovo je mail što prvi put srpska javnost može da čuje i uopšte javnost. To je mail iz 2009. godine. Piše da je slao gospodin Mišković. Imate tu. Ja neću donositi zaključke. Gospodin Mišković ima pravo da možda kaže da to nije njegov mail, da možda ne poznaje Bogoljuba Karića, da ne poznaje ove ljude i da su ove banke koje se pominju nepoznate o tome. Ja hoću da danas pričam o ozbiljnoj krađi koja se desila, o milijardama, i tražim objašnjenje Bogoljuba Karića, koji je došao na volšeban način, se vratio posle tolikih opljačkanih milijarda naših. Vratio se ovde i koliko je koštala sloboda kod Aleksandra Vučića. Svi smo ovde žrtve, i Kosovo, i Bosna, i Hrvatska, i Srbija, i Makedonija smo žrtve jedne ozbiljne političke mafije koja ima za cilj da opljačka i da žrtvuje i da zapali Balkan ponovo. Zašto ponovo? Nestaće ljudi, nestaće svedoci, nestaće papiri, niko više neće pričati o pljački, kada će daj da bude samo mir. Nemoj deca više da ginu. Deca neupućena koja dižu tri prsta, ne znaju šta znači tri prsta i pričaju o Kosovu, ne znaju ni gde je Kosovo. Deca koje mrze Hrvate zato što se krste drugačije. Deca koje mrze Bosance zato što su muslimani. Čovek koji vam je izazvao rat, čovek koji je bio ministar informisanja i doveo situaciju takvu
da ubistvo Ćuruvije bila normalna stvar u to vreme bombardovanja, zatvarao slobodne medije, maltretirao sve, sad to radi celoj Srbiji. Vidite kako je muk. Gde su političari, opozicionari da pričaju o ome? Svi su potrčali pod suknju najvećeg kriminalca Srbije ikada, Aleksandra Vučića, boreći se za fotelju i da nastave da pljačkaju. O kakvoj ulasku u vlast, o kakvoj saradnji pričaju? Svi su bili zajedno. I svi su učestvovali zajedno u tome. Da bi shvatili poentu ovoga ovde, ja ću dati reč direktoru stranke, koga će Branka prvi put predstaviti javnosti koji ne znaju ko je čovek, šta je čovek, i koji će, shvatit ćete poentu ovog ovde što ste videli, kroz ono što će on obrazložiti. Izvolite, gospođo Branka. Vladislav Miletić, direktor Republikanske stranke, je čovek koji nikada nije bio zainteresovan za politiku, već je uspešno vodio jednu od prvih informatičkih kompanija u Jugoslaviji, MFC. Paralelno je razvijao i posao u Španiji, kako bi u vreme sankcija mogao da posluje sa poslovnim partnerima iz Amerike, Japana i Singapura. Bio je to i veliki doprinos za našu zemlju u kojoj su se prelivala aktuelna informatička saznanja iz najvećih centara sveta iz ove oblasti. Miletić je ugasio kompaniju u Španiji 2000. posle političkih promena, jer je sada mogao da direktno posluje sa stranim kompanijama. 2012. MFC kompanija zapošljava više od 100 ljudi, čija je prosečna zarada bila i tekako iznad proseka Beograda sa tendencijom rasta i razvoja preduzeća. Šta se sada dešava sa kompanijom i zašto ste se odlučili da se bavite politikom? Dakle, dajem reč Vladislavu Miletiću, direktoru Republikanske stranke. Hvala, dobar dan svima. Evo, ja ću na jednom modelu pokušati da vam približim ono što je naš predsjednik izneo kao globalni problem. Prezentovat ćemo prvo jedan model upravo ove firme koju je sad pomenula gospođa Branka, i to je firma koju sam ja vodio. Firma zaposlenih koji su u to vreme rasta, potpuno van politike, potpuno profesionalno, bili školovani kod nas u inostranstvu, zarađivali dobre plate, ne dobijali, zarađivali dobre plate, firma je dobro zarađivala i radila je potpuno van političkog ambijenta. Posle 2012. godine pojavile su se neke nove firme, mogu vam kažem nekoliko, recimo možete sami pogledate ProInter, na primjer, kako je firma koja je 2011. imala 3 zaposlena, 2012. 100 zaposlenih, 2013. 1000 zaposlenih, sa prometom od 10.000 u 2011. par miliona u 2012. 100 miliona u 2013. Koje su uslovljavale sve poslove u ovoj industriji koju sam ja poznavao time da se radi kroz njih, sa njima, preko njih i kraj, gotovo, ili tako ili nikako. S obzirom da je takva ponuda podrazumevala prilično mnogo protivzakonitih aktivnosti, ja kao rukovodioc te kompanije nisam pristao. Hoću samo da vam kažem model kako se to dešava. Pošto na to nismo pristali, jer smo imali dosta važećih ugovora, velikih ugovora, dobro smo radili i nismo imali potrebe da ulazimo u takve varijante, u toku te godine su bili poslani politički komesari iz SNS-a u sve firme gde smo mi radili, državne, privatne, velike banke. Ugovori su zaustavljani, poslovi koji su bili ugovoreni su zaustavljani, prosto bez ikakvog obrazloženja. Ne možemo sada, čekamo, ugovori su ostali nerealizovani jer nismo dobili šta da radimo. Novi ugovori i novi tenderi gde smo nastupili su bili potpuno blokirani za nas. Mi smo se koristili tada, i ja sam se zaista koristio verujući u institucije sistema. Agencija za borbu protiv korupcije, prijavljivao sam. Agenciji za zaštitu prava ponuđača, prijavljivao sam. Ta bahatost i ta glupost koju su oni primjenjivali u otimanju poslova je bila tolika da sudovi nisu mogli da donesu druge odluke nego u našu korist, ali to je isto bilo džabe. Mi smo dobijali sudske presude, ali nismo dobijali poslova. Ta kompanija se za ovo vreme vladavine SNS-a svela na 2 čoveka, gde smo prodajom imovine namirivali obaveze prema državi i obaveze prema bankama. To je model. Ukratko sam ga ispričao, trajao jako dugo. To su ljudi koji su radili u toj kompaniji, oni koji su imali sreće
su sada u Holandiji, u Nemačkoj, u Americi, u Australiji i rade svoj posao koji su učili ovde, u ovoj kompaniji, za koje je kompanija finansirala u njih. Oni koji nisu imali sreće su verovatno negde rade za 18 do 20 hiljada. To je model. Onda sam počeo da istražujem zašto se to desilo jednoj kompaniji i šta je bio razlog za to. I došao sam do jedne strašne činjenice. Kompanije kojima se ovakve stvari dešavaju u proteklih nekoliko godina su ovde na spisku. Ja mogu da vam pročitam malo, neću mnogo vremena da vam uzimam. Sloboda iz Čačka, Srpska fabrika stakla iz Paraćina, Želvoz iz Smedereva, Fabrika građevinskog materijala Trudbenik. Vidite, ja bih ovde mogao da vam čitam, ovo je spisak tih firmi na 2 strane. Ima ih 1120 koje su u stečaju, koje su zatvorili partijski komesari onde gde nisu bile dovoljno poslušne, gde nisu davale novac gde treba da daju, ili gde su jednostavno teren na kome su oni proizvodili nešto bili atraktivniji onome ko je bio poslušnik te stranke. U svemu tome, koleginica Branka je rekla da se ja nisam bavio politikom. Ako neko želi da ovo vidi, koje su ove firme, evo izvolite, ovih je 1120. Trebalo bi do preksutra da ih čitamo. Verovatno se neko od vas možda i prepoznaje. Možda kad bi pročitali sve ove firme, ja ne znam koliko bi se ljudi prepoznali u tome šta im se dešavalo po ovom modelu koji sam rekao, koji može divergira malo levo-desno, ali je uvek takav. Gospodine Miletiću, postavila sam i pitanje zašto ste sada odlučili da se bavite politikom i moram da napomenem jednu stvar, mi smo sinoć imali izuzetno neprijatnu situaciju, gospodinu Miletiću, dok smo bili na sastanku i pripremali smo se za ovu konferenciju. Nažalost, neko je izbušio obe gume, pretpostavljamo da je nožem, policija je izašla na uviđaj i hvala im mnogo, zaista su bili ažurni, dakle zahvaljujemo se Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ono što su uspeli da urade, bar što se tiče mene, je da sam previše umorna i da možda malo ne čitam kako treba jer imam dosta da čitam, ali što se tiče nas ne možete nas zaplašiti. Zato pitam gospodina Miletića još jednom, niste se bavili politikom, bili ste uspešan biznismen, zašto ste sada odlučili da dođete ovde, među republikance? Veoma je jednostavno objasniti. Nisam se bavio politikom jer nisam imao nikakvu viziju da kroz politiku nešto može da se uradi više od onoga što sam mogao da uradim kroz privredu. I mislio sam da je privreda upravo ono što pomaže politiku da uspešno radi. U ovom očaju i strahu koji sam prepoznao kod mojih zaposlenih, kod drugih zaposlenih, video sam problem, ali nisam mogao da vidim rešenje. Nisam znao šta je rešenje. Rešenje, način kako može da se reši, sam video u programu Republikanske stranke. Obratio sam se predsjedniku Republikanske stranke i želeo sam da budem deo tima koji može ne samo da ukazuje na problem, već i da uredi rešenje. I kada pričam sa kolegama i kada pričam sa svojim prijateljima i kada mi oni kažu, kad im pokažem o čemu se radi u tom programu, kad kažu, pa to nije ovo Amerika, ja se složim, nije Amerika. Ali koja je razlika između Amerikanaca i nas? Nisu Ameriku stvarali Marsovci, nego Amerikanci. U čemu je razlika? Razlika je u tome, ima poplava i tamo, ima suša i u Americi, ima skakavaca, ima zemljotresa. Svi oni padaju u probleme, ali znaju da država stoji za njih. Znaju da ako nisu uspeli da zarade u jednoj sušnoj godini, da će ih pomoći ko? Država, njihova država. Da ih neće upropastiti, nego će im pomoći da sledeće godine budu bolji, da zarade i za sebe i za tu državu. Znaju pravila. Zakoni nisu zakoni kojih mi treba se plašimo. Zakoni su pravila po koje treba da radimo. Kada znamo pravila i kada poznamo pravila koja postoje danas, postojale su ranije i postoje za 100 godina, mi znamo kako da vaspitamo našu decu, mi znamo kako da upućujemo našu decu, znamo šta da radimo i znamo u šta da investiramo. Kada se u Grčkoj desi jedan scenario gde ljudima padne 10% standard, izađe cela Grčka i trese se cela Evropa. Kada se u Srbiji standard sroza 10 puta, mi ćutimo i samo se plašimo. Ne može. Pronašao sam način i rešenje i u programu Republikanske stranke. Dakle, ovo jeste slučaj gospodina Miletića i firme koja je zapošljavala više od 100 ljudi.
Međutim, to je i vapaj mnogih drugih kompanija u našoj zemlji, koji su nam se javljali i prosto znamo sve šta se dešava. Međutim, moramo zajedno da podignemo glas i da govorimo istinu, jer samo tako možemo da pobedimo javašluk koji se dešava trenutno na političkoj sceni Srbije. Između ostalog, podaci krajem novembra prošle godine, pre samo 3 meseca, govore da se privatizacija preostalih preduzeća sve ređe završava prodajom. Od 556 državnih firmi prodato je tek 47, a činjenica je da je najčešći model privatizacije u Srbiji poslednjih nekoliko godina stečaj. I to je strašno, ali ono što je najstrašnije, dok se tolerišu više milionski dugovi, izvršitelji prete običnom svetu, seku im struju i gas. Dakle, poreska tolerancija na kraju najviše košta radnike. Dok rade uz neplaćene doprinose, ne mogu ni kod doktora, ne stiču penziju, trudnice kod nesavesnih poslodavaca ostaju bez plate, ikakvih prava i dobijena presuda za neisplaćene zarade i poreze ne vredi ništa, ako je firma u blokadi. Statistika raspršuje svaku nadu da će i od stečajne rasprodaje imovine i dinar preteći bivšim radnicima. Prosto se nameće pitanje kako je moguće da država toleriše milionske poreske dugove, dok građanima ne pušta ni da plati 100 evra. Upozorava i Ranka Savić, između ostalog predsjednik Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata. Ljudi plaču i kukaju, ostali su bez posla, nemaju od čega da plate. Država i dalje šalje poruku da ima zaštićenih oni koji su izloženi svim udarima. Svi smo svedoci šta se dešava danas u Srbiji. Sve to prenose režimski mediji. Ko da ti koji su srozali radnike na robove bez ikakvih prava nisu sada na vlasti. Predsjedniče Sanduloviću, možete li da pošaljete poruku kako mi možemo da izađemo na kraj sa ovim problemima i običnih radnika i poslodavaca, dakle svi smo u istom problemu? Ja ću prema što uvek imam rešenje. Ja sam čovjek rešenja za Srbiju. Nazivaju me ovako i onako, ali videli ste koliki je strah. Ne sme ni jedan da uđe, ja da uđem sam, bilo u gradsku skupštinu, republičku, vi znate koliko će to da traje. Ja sam rekao Srbiji u lice za minut ono što svi znaju i niko ne sme da progovori. Ko nas drži, zbog čega nas drži. Zamislite u gradskoj skupštini, republičkoj skupštini. Prema što budem dao završnu reč, daću i reč gospodinu Vlastimiru Milinkoviću, mom potpredsjedniku, pošto ima želju da se sada prošli put se obratio kao pilot, čovjek koji je svedok krađe i izneo niz relevantnih činjenica kako nas pokradu između ostalog kao i ovo, sve, gospodo, ovo je Srbija danas. Daću mu reći da danas govori kao političar i kao slobodni građanin Srbije, ono što mnogi ne smiju da izgovori i da pita Srbiju neke stvari, a ja ću onda reći ono što je vrlo bitno za budućnost nas. Izvolite. Dobar dan, hvala svima na odzivu. Prošli put smo napravili konferenciju po pitanju Air Srbije, na što je odziv za 3 dana preko 60.000 pregleda. Dobio sam more i more poruka podrške. Čestitke na hrabrosti, ne znam odakle da sve poruke imaju sadržaj čestitke hrabrosti. To znači da u ovoj zemlji danas treba da budeš samo hrabar da bi uspeo da jedan najobičniji problem izneseš. Moraš da budeš hrabar. Zašto? Zato što su ljudi toliko preplašeni da je to nešto neverovatno u istoriji našeg naroda i našeg gena, da toliko budemo preplašeni. Možda ja nisam toliko hrabar, nego sam samo normalan da iznesem stvari koje se tiču nacije, nacionalne kompanije, koja pripada svima vama. Nadovezujući se na nacionalnu kompaniju, Air Srbiju, i Beograd na vodi, privredu Srbije danas zasnivamo na Air Srbiji i Beogradu na vodi, koje su dva najveća lopovska projekta koji postoje danas. Svi mediji se zasnivaju da je srpska privreda Air Srbija i Beograd na vodi. A to su u stvari dve najveće prevare. Jedna Holandija izveze 110 milijardi
godišnje od 3 žetve. To znači Srbija bi mogla da izveze 200 milijardi godišnje. A gospoda prose po svetu 100 miliona da bi stavili 5 u džep. Ovaj spisak ovde koji stoji, ja sam molio i tražio, danima smo to pripremali. 1200 firmi u stečaju. 1200 firmi u stečaju. Pa pitam koja radi? Ako ne radi Air Srbija, koja radi? Od ovih 1200. Pa pitam Aleksandra Vučića u ime moje porodice. Pitam Aleksandra Vučića u ime dece naše. Pitam Aleksandra Vučića u ime livade srpske. Pa pitam Aleksandra Vučića u ime kostiju preko Albanije i Krvave Drine. Zašto mu služi Srbija danas ako 1200 firmi ne radi? Zašto ti služi Srbija, Aleksandre Vučiću? U istu svrhu kao što Kosovo služi Hašimu Tačiju. Pa ti poručujemo, Aleksandre Vučiću, ima i moćnijih i jačih ljudi na svetu od gospođe Angele Merkel, koji će povesti više računa o privredi Srbije koju mi možemo da damo i da je zasejemo i da je uberemo. Hvala. Hvala vam najlepše. Možda sada ne bi bilo loše da ono što smo na početku i najavili, pročitamo dopis koji smo dobili o prevari, koji je izuzetno interesantnog sadržaja. Dakle, da ne postoji savršena prevara govori i dopis poštenih ljudi koji su upozoravali i objasnili način izborne krađe koji neki znaju, ali ćute, i koji su poslali našem predsjedniku Republikanske stranke Nikoli Sanduloviću. Naime, reč je o prijavi prebivališta, jer Ministarstvo unutrašnjih poslova sve prijave prebivališta šalje Gradskoj izbornoj komisiji koja dopunjuje birački spisak. Posle izbora ove prijave se poništavaju i sa stanovišta Ministarstva unutrašnjih poslova ništa se nije desilo, ali su ta prijavljena, odjavljena lica glasala, kako kaže naš izvor, za neku naknadu. Slabost prevare je da je za prijavu prebivališta potreban pravni osnov, ugovor o zakupu, vlasništvo nad stanom, a to u ovom slučaju ne postoji. Također je slabost da vlasnik stana na adresi prebivališta fantoma može da tuži lice koje se nezakonito prijavljuje na toj adresi, ne plaćajući za održavanje zgrade komunalija, a bogmeni porez za zakup stana. Ova prevara lako uspeva u urbanim sredinama gde se ljudi međusobno ne poznaju. U manjim sredinama nije moguće. Dakle, preporuka za izbore je bila, preporuka za kontrolore je da uzmu spiskove punoletnih građana, nekoliko solitera u svakoj opštini u Beogradu. Spisak je obično na ulazu, a mogu da konsultuju upravnika zgrade i da izvrše sravnjivanje sa biračkim spiskovima na toj adresi. Oni koji nisu u listi stanara zgrade, a u biračkom spisku su fantomski birači. Ta lica su verovatno naknadno ubačena falsifikovanjem prijave, odjave, boravka. Bitno je uzeti jedinstveni matični broj građana za ta lica iz biračkog spiska da bi se kasnije poveli postupci, a i zato što je na bazi JMBG moguće saznati koja je stvarna adresa i ko su zapravo ti fantomi. Upravni postupak u vezi lažnog prijavljivanja boravka, verovatno bez validne dokumentacije, pod 1, pod 2, krivični postupak po više osnova, pod 3, naplata naknade za održavanje stambene zgrade, stanari neće da se bune za ovaj dodatni nenajavljeni prihod, po 4, naplata naknade komunalnih usluga koje su vezane za broj lica u objektu. Dakle, važno je da se od lica na čijem broju stana su prijavljeni fantomski birači dobije overena izjava kod notara da nema podstanare da biste se zaštitili, a to je, odnosno da biste njega zaštitili, a to je istovremeno i dokaz da je neko falsifikovao isprave da bi glasao. Kontrolori ne treba da se iscrpljuju da sve prekontrolišu, već da na bazi kontrolnog uzorka dokažu da je bilo svesne namere da se falsifikuje izborna volja građana fantomskim biračima. Recimo, u soliteru sa 50 stanova verovatno ima oko 200 stanara, a u biračkom spisku je 350 birača iz tog solitera. Znači da je 150 fantoma za koje možete da dokažete da su učestvovali u falsifikovanju izbora.
Dakle, prevara sa upisivanjem ovih građana je da neko iz Ministarstva unutrašnjih poslova dostavlja Gradskoj izbornoj komisiji spisak građana koji su promenili prebivalište jer naprasno vole Beograd. Manjkavost ove mutljevine je da ta lica nemaju potrebna dokumenta da bi dobila promenu prebivališta, a to je dokaz da je u sve upleten nadležni referent Ministarstva unutrašnjih poslova. Ako se dokaže ova prevara za svaku beogradsku opštinu ili većinu njih, sa ponekoliko desetina birača, praktično se obaraju izbori jer postoje dokazi da je organizovana kriminalna grupa falsifikovala izbore u Beogradu. U dopisu još i piše gde ćete većeg skandala od dokaza da postoji organizovana kriminalna grupa na čelu sa predsjednikom države koja je falsifikovala izbore. Dakle, i to je jedan od načina koji za sada nismo čuli. Ja bih da i gospođa Branka pročita dopis koji smo dobili od predsjednice romske populacije, pa bih se ja nadovezao i dao završnu reč i onda bih dao da se postave pitanja. Dakle, to je pismo Romkinje, žene iz naroda i člana Republikanske stranke. Ona nije mogla da prisustvuje i zato nam je poslala dopis. Prvo želim da pozdravim mog predsjednika Republikanske stranke, svo predsjedništvo, članove naše i sve prisutne na ovoj konferenciji. Zovem se Dijana Vujčić, žao mi je što danas ne mogu lično prisustvovati ovom događaju, ali želim da vam kažem da sam tu svim srcem i da sam uz vas i u porazu i u pobedi. Otvoreno pismo. Cilj ovog pisma je inače poruka gospodina Vučiću i svim njegovim makrojima koji su kupovali moj narod kako bi iskoristili sirotinju koja je gladna baš zbog vaše politike i lažnih obećanja. Povratak masovnog broja sa azila stvorili ste logor u kojem žive oni koji su izgubili i kuće i zdravlje i šansu za bolji život njihove dece. Puštate ih kad vam zatrebaju kao gladijatori u izbornoj areni, a nagrada je ako prežive, moderan i nevidljiv genocid o kom se govori, ali u tišini. Gospodine Vučiću, lako je hraniti golubove mrvicama, teško je vas, lešinare, otarasiti napadom i iskorišćavanjem onih kojima je vaše malo, nama i previše. Pokazujete modernu Srbiju u svetu sa lepim građevinama, parkovima, fontanama, prugama. Mi smo to i pre imali, održavali i čuvali. Onako kako narod živi u ovoj zemlji. Jedino nam zelenilo i ostaje da bi kad nema pasli travu, a vodu pili iz vaše fontane. Osvrnite se među ljude, ne hipnotišete nas na TV sa parovima i farmama i vama samima kad izlazite i lažete narod da nam ide sve bolje i bolje, a u fekalijama smo iznad glave. Prihvatate azilante, a naši ljudi se evakuišu masovno. Taj aplauz koji dobijete iz Evropske unije je lažna slika koju ste montirali da bi ih pridobili i govorili kako činite sve da bi naša zemlja bila jednaka sa Evropskom unijom. Biće, ali ne sa vama. Ja sam bila jedna od vas i poštovala vaše ideale još dok ste bili u Srpskoj radikalnoj stranci, glasala javno i pozivala moj narod da isto učini jer sam mislila da ste čovek koji stoji pred narodom kao zaštitnik, ali se ispostavilo da ste dželat. I kako sam tad verovala, sad još više verujem da ste montiran materijal koji svojim prisustvom kvari slobodu i čast ove zemlje i kao žena iz naroda moje da tamo gde sam verovala ispravim nepravdu koju sam nanela i meni i mom narodu. U ovom krugu si pobedio, ali igra još traje i vidimo se u finalu, zajedno sa svim onim lopovima i prevarantima romske nacionalnosti koji su vršili pritisak i obmanjivali moju sirotinju i iskorišćavali da bi dobili poene za sebe i svoju korist. Veliki pozdrav, Dijana Vujčić. Dajem reč predsjedniku Nikoli Sanduloviću. Čuli ste, to sam dobio. Sinoć ono pismo sam dobio na koji način se krade od čoveka iz Ministarstva unutrašnjih poslova, koji će gospodaru Vučiću, kriminalcu jedan, biti zaštićeni svedok i objasniti šta si radio sa svojim poslušnikom Nebojšom iz Beograda. Ako je neko mislio da će ova krađa proći super, dao sam vam Đilasa i Šapića da se igrate, onda se grdno prevario. Grdno se prevario i čikao sam ga, sećate se, ukradi jedan glas republikanaca i srušit ću ti taj tvoj kriminalni svet. Nije ukrao jedan glas. Ukrao je, gospodo, preko 80.000 glasova republikanaca. To treba znati. Preko 80.000. I sad će ga skupo koštati. Sad ćemo da se vratimo na ono što je on mislio da smo zaboravili, a to je da si Aleksandre Vučiću odgovoran za genocid
u Bosni, za genocid u Hrvatskoj, za genocid na Kosovu i najodgovorniji si jer si izvršio genocid nad srpskim narodom. I za to ćeš odgovarati i nećete spasiti ni cela Evropa, ni Rusija. Nema tog mesta na kugli zemaljskoj i kamena ispod kog će se sakriti od ruke pravde koju ću ja sprovesti ispred srpskog naroda, ispred srpske nacije. To ti obećavam ovde javno. Možeš da me nazivaš i ovako i onako. Dobro znaš da nisi smeo sa mnom da izađeš na TV duel. Da ti pokažem, kriminalcu jedan, šta si od Srbije napravio i šta Srbija proizvodi i za koga Srbija proizvodi. Rade naši radnici sa pelenama, obolevaju od raka, ne smije da daju otkaz i neće imati šta da jede. Pitam te, Aleksandre Vučiću, šta to Srbija moja proizvodi? Šta piše u bilo kom proizvodu Made in Srbija? Šta izvozi moja Srbija danas? Sem ukradenih beba, sem organa koji se vade od naših siromašnih i gladnih, sem od najlepše dece srpske, genetski čiste i zdrave, sem od one intelektualne svojine koju mi imamo. Ti si, Aleksandre Vučiću, uništio naciju. Intelektualnu svojinu koju smo mi stvarali generacijama, vaspitavali, učili da budu pošteni, časni, uredni, da budu tradicionalisti, da vole svoju zemlju. Uništio si naciju. I obećavam ti na današnji dan da ćeš pravdu da osjetiš i tekako. I niko te neće spasiti od toga. Što se tiče Evrope, savjetovali su me moje kolege republikanci da ne napadam gospođu Merkel zato što je gospođa Merkel ima saradnju sa Aleksandrom Vučićem čisto zato što je predsjednik i što mora protokolarno da sa njim sarađuje. Slažem se, donekle i moji kolega republikanac iz susedne zemlje će me shvatiti. Ali ja živim u mojoj Srbiji i ja moram da se borim za narod koji je ne kleko, koji je lego i narod koji nestaje. U svo dužno poštovanje Evropi, koja nam daje zajam, a ne daje novac, koji ćemo krvavo vraćati generacijama, postavljam pitanje šta će se desiti onog momenta kada srpski narod bude ustao ili bude digao ruke od te Evrope koja nam je proizvela Aleksandra Vučića, koji je uveo novi fašizam u 21. veku u sred Evrope na Balkanu. Upozoravam ih da su došli do one zadnje tačke gde će srpski narod iz inata svog, vekovnog iz inata, okrenuti leđa Evropi zbog jednog čoveka i kriminalaca koje je dovukao sa sobom. Aleksandar Vučić je stvorio novi zemunski klan. Onda se vratimo ko je on. Novi zemunski klan. Zvonko Veselinović, Mila Radojičić, Zelja, Pana i ostale bitange koje maltretiraju srpski narod. Novi zemunski klan je stvorio Aleksandar Vučić. Saradnju njegovu sa prošlim zemunskim klanom i kojim je igrao šah i od kog je traženo od njegovog tate političkog Šešelja da izvrše ubistvo nad premijerom Zoranom Đinđićem su stvari koje su se nadovezale. I on je matricu vladanja Miloševićevog sistema prebacio danas ovde. Danas Zvonka Veselinovića obezbeđuje 30 radnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Plaćeni su honorarno. Od toga je 3 dodeljeno od Ministarstva unutrašnjih poslova da čuvaju čoveka koji se šeta sa pištoljem po Srbiji. Pa ja pitam Aleksandra Vučića, da li misli da republikanci ne mogu da odbrane svoj narod?
Da li misli da ću da legnem i da me pregazi kolima polupijani sin od Mitrovića i da ćemo da zaboravimo? Dete je udarilo u kola, nisu kola udarilo u dete. Da ćemo da zaboravimo momka čija majka očajno plače i čiji je sin pozvan na razgovor zato što su sudio da nešto napiše o Aleksandru Vučiću, da je onaj poluljudski poluproizvod Vučićević rekao da je čovjek hteo da gubi zato što je napisao poruku i dete je otišlo. Posle 6 meseci je dete mrtvo vraćeno majci. Šutanovac, kako ti politici pričaš? Đilas, o kakvim mostovima pričaš ti? Boško, što traži ispred kapije Marića? Kako kamenje unosiš u Skupštinu? O čemu pričamo mi ovde? Svi dobro znate šta mislimo o onoj opoziciji. Ja danas ovde pričam o naciji. I spreman sam da pružim ruku zarad višeg cilja, da prenebegnem lične animozitete i da kažem ustaj Srbijo, ovo je zadnji čas. Ustaj Srbijo, nemoj da se praviš da nisi videla krađu čoveka koji ti džepario na tvoje oči, uzeo ti je penziju zadnji dinar. Jesmo mi ovde došli da se igramo, da tapšete meni i da mi tapšemo njima i da odem kući sretan i legnem sa ženom i kažem meni je dobro, danas mi je tapšalo 50 ljudi. Onda su se grdno prevarili. I u mene i u ljude koje sam okupio. Mi danas imamo situaciju ono što Srbija ne zna. I ono što sam ja dužan kao odgovoran političar iznesem. Srbija je poslala preko 2700 automatskog naoružanja novo u Republiku Srpsku. Duduk gura prst u oči i Zapadu i Amerikancima. Na crnoj listi zbog pljačke sopstvenog naroda i kupuje ukradenim novcem iz Republike Srpske ovde u Srbiji. Dozvoljava mu i Tadić, dozvoljava mu i Vučić. Pogledajte mu slike hronološki, sa svima se grlio i ljubio i sve je prolazio. Mi imamo plan Aleksandra Vučića koji će vam biti iznet u aprilu mesecu da Srbija ne zna, da je koketira, da će biti jedna najveća prevara ponuđena srpskom narodu i to možda bude šibica baruta sukoba na Balkanu. On će ponuditi teatralno rešenje da se kosovski deo, to je severni deo Kosova, pripoji Srbiji, a da se Medveđa, Bujanovac i Preševo da Kosovu. Evropa ćuti. Merkelova ćuti. Znate ko je jedini ustao i digao glas protiv toga i rekao je to nećemo da dozvolimo. Novi rat na Balkanu nećemo da dozvolimo. Samo republikanci iz Amerike, gospodo. Samo republikanci iz Amerike. Ko da objasni sada ljudima ovde u Srbiji, šta si ti vratio? Šta si? Dao si ništa za ništa. Šta će se desiti sa Bosnom i Hercegovinom, sa Dejtonskim sporazumom? Kakvi će afiniteti biti Republike Srpske? Mislite da će to proći mirno? Šta će se desiti sa Makedonijom? Sa delovima gde žive Albanci većinski? Da li shvatate šta je čovek spreman da uradi? Pritisnut je da da priznanje onoga što je počeo i Sloba tajno i da svi znaju i da sve trguju sa Srbijom. Da potpiše ono zašto je došao. Da potpiše ono zašto mu je dozvoljeno da ovako masakrira naciju, opljačka i unizi sve nas. Ja sam rekao i svetskoj javnosti, rekao sam i republikancima, da on neće potpisati. Da će napraviti lažni referendum. Da će gurnuti naciju ispred sebe. I kazat će, nemam ja veze s time. Eto neće, ludi Srbiji. Gurnuće navijače koji su potplaćeni. Gurnuće desničare od onoga što nije bio razumen na N1 televiziji, koji će sa 3 prsta da viknu Srbija, ne znajući šta je od Srbije ostalo, da će se gurnuti ovo nenaoružanog naroda, neadekvatnog naroda,
vojno neobučenog naroda, ideološki rasturenog naroda na tuđe puške, da Srbije nema. Onda takva Srbija će doživeti, jer kazat će ljudi iz Vojvodine, pa dokle više da nas uvlačite u rat, pa će onda Sandžak da kaže, pa nećemo mi protiv naše braće muslimana, pa će biti idealno rešenje da se i to što je ostalo od Srbije odvoji Vojvodina, odvoji Sandžak, eto da napravimo mir. To je politika primitivnog radikala koji ne zna šta je politika. Danas Srbijom treba da se bavi političar koji ima nacionalni interes, koji ima nacionalnu viziju, koji ima rešenja i koji ima hrabrosti i da kaže Evropskoj uniji, gospodo, sad ste preterali. Sad je došao kraj. Ili ćete nas poštovati, ili će Srbija napraviti jedan veliki zaokret i veliki krug i zaobići Evropu i staće uz Ameriku direktno. I nećemo jesti mrvice, prvo ovako ide Amerika, pa se sa tog stola idu mrvice na Englesku, pa odatle idu mrvice na Nemačku, pa odande Evropska unija i sve od mrvice što ostanu dođe Srbiji. Ajmo da gurnemo tamo proizvod koji je propao, ajmo da gurnemo robu 6. klase, ajmo da gurnemo iz Argentine zamrznuto meso koje je zamrznuto 35 godina, ajmo da gurnemo eksperimentalne vakcine. Čujte, u Srbiji u 21. veku umiru zdravstveni radnici od boginja. Pa kome on prodaje tu priču? Ja nisam Nežni Šapić da pričam o sportu i kako sam prošao svet zato što sam plivao u bazenu. Ja nisam Đilas koji sam ušao tu i dobio mesto tu da ne bih pričao šta se sve dešavalo i na mostovima i na Bus Plus i na bulevarima i tako dalje. Odakle milioni. Jedan drugog drže svi zajedno. Jedan počne da tone, idu svi. Republikanci su ušli posebni. Neplanirani, nekompromitovani, neplaćeni i zaglavili su se u jednu mašinu razrađenu. Ušli smo duboko, ne mogu da nas izvuku, ako krene mašina, slomit će se mašina. Slomit ćemo se i mi. I ja sam spreman na to. Ali će se slomiti najpaklenija mašina koja ikada zajahala Srbiju. Najtežem smo periodu nacionalnom i istorijskom. Nemojte zbog pogrešne politike da izgubimo i ovo što je ostalo odavde. Lažni opozicionari koji su dobili ove izbore, da im je poklonjeno, na načine kojim je poklonjeno, da mi neko objasni kako to neko ode iz politike i nema ni stranku i dođe posle 2 meseca i osvoji toliko, volao bi da znam, a svi znamo kako smo nazivali Đilasa dok je bio gradonačelnik. Volao bi da znam kako je Šapić osvojio toliko, nije imao nijednog čuvara kutije, nijednog kontrolora nije imao. Nigde. I eto, niko ništa nije uzeo. Volao bi to da mi objasni. Setite se da sam pre 5 meseci govorio da je bilo naznaka da se sretnem sa gospodinom Đilasom i nisam hteo. Sećate da sam pisao da trojanski konj će biti upravo on i da je tu i Šapić koji je dobio jedan deo masnog kolača. Evo, došli smo dotle. Videli ste da sam bio u pravu. Upozoravam moju Srbiju, skrećem je pažnju da ako preko ove krađe budemo prešli, preći ćemo i preko ovih strašnih stvari koje će se desiti. Pozivam javno opoziciju i dalje mislim isto o njima ono što mislim. I moje mišljenje se neće promeniti. Ali imamo odgovornost, prvo kao čovek, drugo kao političar, da stavim prioritete. Danas prioritet je opstanak nacije. Izbegavanja i građanskog rata, izbegavanja novog balkanskog rata. Pozivam, sad dajem šansu Đilasu. Evo, osvojio si mandat. Ja da sam osvojio poslanička mesta, ja bi isto ovo govorio. I pozvao bi narod na ulicu. Ne možemo, ako je bilo krađe
zato što je on na tom mestu, onda ta krađa ne važi. Ako je bilo krađe, svi su pokradeni. Jedan glas je krađa. Đilas, Šapiću, je bilo krađe? Ste pisali dopise? Jeste. Gospodo, idemo svi ispred Narodne skupštine. Idemo s dokazima, objasnite nam kako ste sve to izveli. Ja ću svedoka da dovedem iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Sve sam mu sa žvaku. Sve sam mu dao. Bilo krađe. Izvedi narod. Povedi narod. Ne da rušimo. Šta se, Vučiću, toliko bojiš? Ići ćeš samo u zatvor. Nećeš biti ubijen kao Ćuruvija. Nećeš biti ubijen kao Đinđić. Šta se uplašio? Mnogo ljudi sedi u zatvoru zbog tebe. Prema tome, evo poziv za Srbiju. Opet, nažalost, republikanci prvi. Ja ću stati pored njih isto ispred svog naroda i jako isto mislim o njima što sam rekao. I mislit ću i posle toga. Ajmo da se izborimo za novi izborni zakon. Ajmo da se ujedinimo i osvojimo većinu, poništimo ove sramne, lopovske, osione, kriminalne izbore. Stidi se, Evropo. Stidi se, Evropo, ovo što si podržala i opravdala. Ajmo da izađemo i pokažemo bunt protiv kriminala, protiv poniženja i podsmeha koji smo doživjeli. Ajmo da okupimo masu, ajmo da izađemo na nove izbore parlamentarne, ajmo većina da pobedi i ajmo da tražimo da konačno bude novi izborni zakon. Izborni zakon nije promenio ni DS, ni DSS, ni SPS, ni radikali, ni niko. Zašto? Zato što se boje istine i prave vrednosti. Vladaju Srbijom sa 15, 16, 17%. Ja predlažem novi izborni zakon, koji će biti uprošćen jako. I tražimo okupljanje celokupne opozicije. Evo sad nas cela Srbija sluša. Novi izborni zakon treba da bude jako jednostavan i mnogo jeftiniji. Kada budu bili izbori raspisani, u svakom izbornom mestu, koliko bude bilo učesnika, bit će tabla koja će pisati krupnim slojima od 1 do 15, 20 i svako će imati svoj broj. U kabini, jednoj ili dve, po potrebi, kada budu dolazili da glasaju, pisat će taj spisak i bit će tabla, elektronska tabla, sa brojem koji hoćete da pritisnete. Samo jedanput ćete moći da pritisnete i ako pogrešite, pogrešili ste, izaći ćete napolje, niko ne zna ko je glasao. Kad dolazite na glasanje, stoji službeno lice, policajac u uniformi, pošto mi imamo kriminalnu državu, dok se ne dovede red, koji će kontrolisati izdatu ličnu kartu u čitač. Videli ste kako su nas maltretirali notari i u čitače i onda nas gledaju da smo to mi. Kako znaju to da gledaju? Sete se toga. Čitač, je li to ta osoba, izađite, spisak, pritisnite i glasajte. Nema olovki, nema papirića, nema ništa. Centralni kompjuter će biti povezan sa svim kompjuterima stranaka koje učestvuju na izbore. Istog minuta zna se da otišu glas. Ne zna se ko je glas. U 8:05, gospod, uveče, svi znamo rezultate. Svi znamo rezultate. Nema sa zdravstvenim knjižicama, nema sa lažnim ličnim kartama, nema mrtvaka, nema svega. I jako prosto, kakvi papirići? Pazite, čuvar kutije. Čuvar kutije, sam reč čuvar kutije. Od čega čuvaš? Od krađe čuvaš. Smo mi u primitivnom dobu, u 16. veku, gospodo. Dugme, izađeš, glasanje, kraj. Ja pozivam opoziciju celu da se udružimo oko toga samo oko toga, da pobedimo ovu bandu, da banda ide u zatvor i da raspišemo nove izbore po tim sistemima. Skupljanje potpisa, maltretiranje građana,
maltretiranje političkih stranaka koje su već skupile potpise da bi se registrovale. Gospodo, mi smo se registrovali da možemo politički da radimo. Mi smo se registrovali da možemo da izlazimo na izbore. Zašto ja skupljam svaki put potpise? Objasnite mi. Zašto ja gubim vreme 15-20 dana mesto da se bavim kampanjom, mesto da idem kod građana i da čujem koji su problemi? Programi stranaka trebaju da budu zasnovani na problemima koje dobijaju informacije od građana, a ne da se bavim skupljanjem potpisa. I onda njihovi notari kažu ovo važi, ovo ne važi. Sad ćemo vidjeti ko je prava opozicija. Sad će Đilas morati da prevagne. I on i Šapić. Morat će pokažu javnosti čiji su igrači. Ako bude se okrenuo ka narodu, veliku izdaju će napraviti Vučiću i on mu to neće oprostiti. Ali to mu je šansa da prevagne i da bude opozicionar. Ako bude čutao na ovu ponudu i svi koji budu čutali, gospodo, Srbijo moja, apsolutno je jasno ko je onda opozicionar i ko su ti lideri promena koje treba da dođu. Teško vreme, teške odluke, teška situacija, moramo tako da se ponašamo. Mislim da je ponuda više nego korektna. Onim liderima koji su, vidim, počeli da daju ostavke, da li su to ostavke zbog javnosti ili zaista ostavke, savetujem da ne rade to. Sinoć sam razgovarao s jednim prijateljem koji zaista moralno je teo da napusti svoju stranku koju je stvarao i savjetovao sam mu da to ne uradi. I poslušao me i povući će ostavku. Pogledajte kakav sam ja političar. Mesto da se radujem onim opozicionim strukturama koje napuštaju ovu situaciju kako jeste, lakše mi je reći ja dajem ostavku, mesto prihvatiti odgovornost. Ljudi su glasali za vas, verovali su vam, oni bi da se sklone. Ja bih rekao, ok, odlično je, sad ih ima manje, ima više prostora za mene. Ja kažem ne, gore glavu. Kome dajete ostavku? Jel dajete ostavku što ste pokradeni? Zato dajete ostavku. Nema ostavke. Tako i Raduloviću, s čijom politikom se normalno ne slažem, isto savjetujem da ne rade ono upravo što Vučiću odgovara da opozicija nestane. Opozicija ne sme da nestane, opozicija ima ogromnu odgovornost ispred svih vas. Gospodo, niste trebali dolaziti u politiku ako ste mislili da stanete na pola puta. Ja obećavam građanima Srbije i svim republikancima, sadašnjim i potencijalnim, da ja nikad neću da odustanem. I zato ću da pobedim. Nikada, ni pod kojim okolnostima neću odustati. Jedino fizički da me zaustave. Jedino to. A mislim da će onda da mu bude to zadnje fizičko zaustavljanje u životu. Ali nikada. Znači, molim vas, dajte da se ujedinimo da spasimo Srbiju. Da spasimo decu našu. Samo vas pitam, to sam pitao i gospodina juče, predsjednika te stranke, pitao sam ga samo, da li smeš da ostaviš svoju decu u ovom sistemu? Da li smeš da ostaviš decu koja će da nasledi Šešeljev sin i Dačićev sin? Samo to pomislite. I raščistite sa sobom da ste samoživi toliko ili posle nas treba da bude život. Zahvaljujem. Teška tema. Ima li neko pitanje da postavi? Izvolite, možemo mikrofon. Ja zapravo nemam pitanje, imam samo malu konstataciju vezano za lične karte, za nešto što je moj lični primer, a to jeste da je policijska stanica Vračar, konkretno na mojoj adresi, izdala ličnu kartu osobi koja zapravo ima prebivalište, kad kažem prebivalište, znači jasno ne boravište, nego prebivalište u Nemačkoj, još od 1991. godine. Znači ja sam reagovala i tražila sam da se ta lična karta stavi van snage.
Naravno, išla sam posredstvom tužilaštva i suda, gde je tužilaštvom konstatovao uvidom u predmet policijske stanice i reklo je, naravno to što je reklo, da ta osoba nije na toj adresi. Takođe i apelacioni sud je to potvrdio i nezavisno od toga policijska stanica još uvek ne stavlja tu ličnu kartu van snage. Naprotiv, još jedna sledeća osoba je dodatno prijavljena na mojoj adresi. To je vezano za strah koji vlada u ovoj državi. Zapravo, pritom, već godinu dana meni se menja identitet. Tako da mi plene, recimo, penziju bahati kriminalci, rekla bih, zato što apsolutno nemam uvid gde te moje pare odlaze, oni se zabavljaju zapravo tim mojim parama, ali to govorim iz razloga zato što 1 milion ljudi je ostalo u ovoj državi apsolutno bez primanja, bez penzija, jer činjenica odakle bi ti i takvi kriminalci zapravo imali dovoljno sredstava da sebi obezbede upravo ovo što nam rade. Ako u mojoj državi mene niko ne štiti, znači nemam podršku, odnosno nemam zaštitu policije, pravosuđa, tužilaštva, ja se onda opravdano pitam šta je meni preostalo osim da se plašim za svoju budućnost, za svoju egzistenciju. Apsolutno niko, evo ja 18 godina vodim sudski spor, a to je činjenica da takvih sporova u ovoj državi apsolutno nije ništa novo, da to traje 40-50 godina, plene nam sve što imamo, čak što više dozvoljavaju sebi za pravo, daju i lični identitet nekome da izmene. Hvala vam. Hvala vama, predsjedniče. Ja šta da kažem? Šta da kažem? Vi imate, rekao sam, ministra policije Nebojšu Stefanovića, koji trenutno gradi svoj hotel u Vrnjačkoj Banji, koji ima televiziju svoju na tuđe ime u Vrnjačkoj Banji. I ja sam to teo da čuvam za neku drugu priliku da se kaže, međutim, ne mogu kad sam iritiran nepravdom i kriminalom koje radi policija i sudstvo. To je jedna situacija zadnja koju smo doživjeli, da imamo mafijašku državu. Šta da kažem na ovo? To je samo jedno zrno peska u čemeru, u jadu i u nepravdi koju imamo. Imate sudske postupke koji se ne završavaju po 15 godina. Ako ja kažem da moj lični primjer da sam doživeo teroristički čin na bogojavljanje i ostao sam živ pre punih 8 godina i epilog sudstva još uvek se ne zna, i sa tim teroristima koji su izvršili taj kriminalni čin nadamnom mi dolazi službenik BIA i prenosi mi poruku Aleksandra Vučića pred moj nastup u Londonu, da kad sam mu rekao, pošto mi je zabranjivo da osnujem republikansku stranku, i kad sam mu rekao, ako smatra da mi ne možemo da osnujemo, neka dođe da me uhapsi, on mi je rekao preko policajca iz BIA, poručio ti Vučić da će Teša da te hapsi. Gospodo. Šta dalje da kažem? I ti kriminalci dalje se šetaju na slobodi i napadaju me u sred suda, njih 6, normalno uz slikanje Informera, Kurira i tako dalje. Ja se stalno vraćam na to. Mi danas nemamo državu. Vidjeli ste da sam mu ja na RTS-u 2 rekao, sa svojom kriminalnom grupom si uzeo celu naciju, maltretiraš celu Srbiju, svi se plaše. Za posao, za život, za egzistenciju, za zdravlje. Korišćenje ljudi i njihove bolesti da u vreme izbora, slušali ste po YouTube-u i svuda, da zovu ljude i nude im besplatne preglede. Dokle je to došlo? Pa ko je taj privatizovao? Ako imate jednog ministra koga zovu ministar smrti, zdravlja, koji koristi službenike svoje zdravstvene da maltretiraju, da ucenjuju bolestan narod. Bolest ide od gladi i od nervoze, od sekiracije, gospodo. I on zove, beskrupulozno ucenjuje ljude za pregled da bi glasali.
Imate ministra zdravlja gospodin Smrti, imate ministra policije Nešu Slinu, imate ministra vojske narkomana Vulina koji beži od vojske i imate čoveka prve tajne policije Batu Santosa, švercera kafe. I imate predsjednika države koji je napravio krvoproliće i rasturio Jugoslaviju, hiljade grobova je ostavio za sobom. I imate danas njegovog političkog oca koji priča kako je smela da dođe Amerika i Engleska da sede na biračkom mestu da gledaju kako se to krade. I da je lopov Aleksandar Vučić, smeje se njima, napravio je smešnog ambasadora Scotta i predstavnika engleske ambasade. Smešnih su ih napravili da verifikuju njegovu krađu. Ljudi su gledali, ništa se ne krade, ne znajući da se krade posle. Ko je to bezobrazluk cinizam. I njima i nama. I smeje se, otvara šampanjac. Otvara šampanjac, prska tamo, narod očajan, ne sme televizor da ugasi od njega. I ja slušam ovo. Šta da kažem? Šta da kažem? Nego katastrofa. Gleda nas cijela Srbija. Sluša nas svet, to da znate. I ljudi sada koji gledaju live ovo, kažu stani, dokle, polako, čekaj. Ne vade više iz džepa, iz usta, vi ste uzeli koru hleba, on iz usta izvadi. Kaže, nije to tvoje, to je moje. A ti pitaš, kako je tvoje, zašto je tvoje? Pa zato što sam jači. Zato je moje. I šta mi možeš? Vidiš, Aleksandar Vučić ima ko ti može. I ko će ti stati na put. Zapamtite danas, Srbijo moja, što nas gledate. Zapamtite da ću da dovedem pravdu i istinu u Srbiju. Ma koliko me koštalo. Ima neko sljedeće pitanje? Dobar dan. Ja sam radio na izborima kao čuvar kutije i prva stvar je bila, kako zove, da je bilo zalepljeno plastelinom. Prva stvar. Druga stvar je bilo da je došao čovjek sa 2 različita matična broja. Jedan je u ličnoj karti, druga je u biračkom spisu. Treća stvar je bila da je njemu dopušteno da glasa. Sljedeća stvar je bila da ja nisam mogao to da unesem u primedbu, nisu mi dali, rekli su mi ti si 1, nas je ovde 24, ti ne možeš da uneseš primedbu i to je to. Kako kaže, ne može? Ne može, kaže ti si 1, nećemo mi zbog tebe jednog da ostanemo ovde do 2-3 ujutru, nije bitno, jednostavno nisam mogao da unesem primedbu za te 2 stvari koje smatrao sam da su veoma bitne. To je što se meni desilo na biračnom mestu. Potpisao sam zapisnik. Jer su mi rekli vezano za da mora svi da se potpišu tu, jer ja prvi put sam bio, nisam znao o čemu se radi. I ja sam pola sata pre toga rekao da hoću da upišem primedbu, oni su rekli važi posle upisivanja zapisnika. Kad sam upisao zapisnik, kaže, a ti si već upisao zapisnik, kaže. A zahvaljujem, to su stvari koje imamo zbog nakaradnog zakona gde su ljudi neupućeni. Kako smo mi mogli kao jedna stranka čista, poštena, verujte mi da nisam znao kako se krade, nisam se bavio, moj mozak ne može prihvatiti to. Shvatate, ja idem pošteno srcem i kroz politiku i kroz život, čisto, svakog pogledam 2 su oči ovde. I moj mozak ne može da shvati taj primitivni mozak. Ja to ne mogu da shvatim. I ja sam izgubio vreme skupljajući potpise od ljudi koji su sa strahom dolazili da nam daju podršku. Izgubio sam vreme, ne mogu da edukujem ljude kako da prekinu krađu. Kako da mu objasnim? Lopov zna kako se krade i lopov s lopovom za čas ima komunikaciju. Ja nisam taj. Ja nisam čokoladicu u životu. A Vučić je krao crevo iz radikalskog juga. Na crevo. Benzin, Šešelj ga postoji i on crevom i postoji žena svedok koja hoće kaže. I zamislite šta je za njega i da kad neko to krade, šta je da krade ovo drugo? Ja, predsjednik države. Ja ne znam to. I mi smo trebali da imamo obuku svih naših čuvara kutija, da ljude obučavamo kako se stopira krađa. Ljudi, molim vas, u 21. veku idemo na izbore, slobodne građanske izbore, demokratsko društvo, priča o demokratiji. Ja jednostavno nisam bio spreman na takvu vrstu toga. Prošle izbore nismo imali čuvare kutija uopšte.
Svatate? Ništa. I pokradeni smo za 168.000 glasova. Zato pitam, kako Šapić izađe bez jednog čuvara kutija i osvoji toliko? Eto, i bez jednog čoveka u gradskoj izbornoj komisiji. Jednog čoveka, ništa. Šapić 0. 0. Znači, shvatate, ne postoji jedan čovjek koji kontroliše njegove glasove. I čovjek dobi toliko. Evo ga, sad je fin izašao, eto, ja sam fin, mi ćemo da se suprotstavljamo. Čemu ćeš da se suprotstavljaš? Šta tražiš u toj skupštini? Pokradeni su izbori. Tvoje mesto je da budeš lider svoje stranke, već ako jesi, da izađeš ispred naroda i kažeš, ljudi, mi smo pokradeni, budemo pošteni. To je ono što je neshvatljivo u ovoj celoj priči. Imamo zakone koji su katastrofa. Šta da kažem? Je li ima još neko pitanje? Izvolite. Ovo se malo listić. Primaknite u... Ovo je jedna mala zgrada, mali ulaz u Zemunu, starca Vojadina 7. Pomozite gospodinu. Ja sam gospodina srela u liftu dok sam dolazila na konferenciju i mnogo mi je drago gospodine građani koji je došao sa papirićima. Da, to pokažem. Pomozite me. To je mala zgrada, mali ulaz, ima 11 stanara. 9 listića za nepostojeće stanare. Evo ih, starca Vojadina 7, Zemun. Materijalni dokaz. Evo, to predajem je. Zato sam i došao. Imamo sve više građana koji se javljaju i koji nam pomažu da nažalost shvatimo kakva je krađa urađena. Sve ista adresa, starca Vojadina 7, Zemun, a ovo što je najinteresantnije, to je samo 11 stanara, a 9 pomada je došao nepostojeći stanara. Gospodine, mnogo vam hvala. To izbor, to je što govorio. Gospodine, hvala vam na ovakvom hrabrom činu. To je materijalni dokaz. Tu su neka lica, nepoznate, nevjerovatno. Evo Srbijo. I odmah da se razumemo, nisam član jedne partije. Da neko ne pomisli da je to neka nevešća. Bravo. Ne, srela sam gospodina zaista u ulazu. Jest, hvala vam puno. Za vas sam sažao za konferenciju na internetu. Hvala. Pogledajte građani Srbije, prvo vidite, katastrofa. Evo vidim da je čovjek iritiran. Zamislite u tim godinama kad čovjek se pita da ostavlja svoju decu, imovinu i sve, svi smo svesni našeg postojanja. I kad u ovim godinama dočekate vi ovo, pazite da ima 11 stanara, dobijete još ovoliko. Pogledajte, građani Srbije, pogledaj nešto slinava. Moram da se obraćim na taj rečnik, mislim da oni to najbolje razumeju. Ja sam rekao da će on odgovarati za ovo. Ja sam dao obećanje. Republikanci sve obećanja ispunjavaju, gospodo. I dobro znate svi koji ste ušli u stranku da sam rekao, koji ste predstavili svoje opštine i gradove i regione, rekao sam, dobro vodite računa šta obećavate, jer ćete to morati da ispunite. Dobro svi znaju. Pitam gospođu Merkel, izvinjavam se mojim kolegama republikancima u regionu, ne mogu jače od mene. Gospođa Merkel, ste ovo čestitali? Evo ovo čestitate? Evo ovome pišete hvalospeve? Kako idemo ka Evropi? Gde se ne zna ni mama ni tata šta je, gde nemamo srpski proizvod, gde smo gladni pored žitnica Vojvodine, Srbi gladni, gde nam birate gazdu ko će da nas tlači i muči i gde nam date na izbore da budemo ovakvi. Ovo. Ali vidite, ovo su papiri. Šta je ovo naspram ovog današnjeg susreta našeg i govora da gleda cela Srbija? Šta je? Đilas, sediš kući još? Jesi još kući? Pitam te. Obradoviću, sediš kući?
Kandidovao si se za gradonačelnika iz Beograda, iz Čačka si. Ja sam Beograđanin. I kažem s ponosom, jer svi kažu nemojte kao, sve treba da se nešto stidimo ovde. I u svim budućim beogradskim izborima treba bude kandidat Beograđanin, gospodo. Ne mogu da budem kandidat za gradonačelnika iz Čačka. U svo uvažavanje svih. Gospodo, pitam samo da ste još kući, Šapiću? Si kući još? Tadiću, ti koji si se pomirio sa SPS-om i vratio ovo zlo ovde. Sinoć sam ti poslao poruku, Tadiću. Poslao sam ti, Tadiću, poruku jer si mi dao, klečao si ispred mene na Senjaku, ispred Arome, ispred moje čerke. Klečao si i dao si mi telefon prošle godine. Molio si me da se čujemo. Sinoć sam ti poslao, zvao sam te, nisi se javio. Sinoć sam ti poslao poruku, javi se u interesu nacije. Nisi se George Clooney javio. Ti si se pomirio sa SPS-om u ime koga? U ime mrtvog Zorana. Ti si dao 10 miliona evra da se osnuje SNS i stvorio si Frankensteina. Sediš kući još, Tadiću? Šta je ovo? Jeli Mićunoviću, je to tvoj izborni zakon, 10.000 potpisa i ovo? Sada vas ja pitam sve, lažna opozicija. Koga vi ovde zavitlavate? S čijim životima se vi igrate? Ko vam je dao pravo? Papir? Zakon vaš? U Skupštini nakaradni? Većina izglasala? Pa mislite da ćemo mi da ćutimo? Šta mislite vi? Dokle će ovo bude ovako? Šta Raduloviću, kakvu ostavku? Si pričao o kriminalu? Na ulicu pa onda ostavku. Vidite kako je tišina. I pita Srbija sada, gde ste? Evo prvi koji ide njih, eto i mene. I dalje mislim da su to što jesu. Ali postoji interes nacije, Srbije, i ja ću da stanem pored najgoreg. I zapušit ću nos i gledat ću pravo. Ali ću da gledam u interesu Srbije. Tako se ponaša politički odgovor. Slino, da li ti ovo treba i za maramice? To su ti autobusi koji su dolazili, upravo to. To je to, da. To su ti Novi Sad i svi, i Apatin i cela Vojvodina. To je to. Izvolite. Hoću samo da iznesem nešto što se desilo sinoć na sastanku Gradske izborne komisije. Apropo tih autobusa i ljudi koji su došli iz raznih krajeva. Ustala je gospođa ili gospođica Jana Ljubičić, nekada je bila sekretar u MUP-u, danas i u Telekomu, sva ponosna i bitna, rekla je: ja sam ponosna što sam u SNS-u i zahvaljujem se celoj Srbiji što nas je podržala. Ne Beograd u Srbiji, mislim bilo je tu još 50 ljudi, toliko. To je, hvala, to je ono što je sada gospodin i rekao. Mi smo doživjeli da je Srbija glasala protiv Beograda. Videli ste autobuse, kolone autobusa, uglavnom iz Vojvodine, bilo je tu i iz Niša, bilo je sve, ali morate da znate da je leglo kriminalne organizacije i moći u Vojvodini. U Vojvodini gde je Andrej Vučić zauzeo glavno mesto, videli ste u Gakovu, prvi su republikanci otkrili fabriku marihuane, koja je jedna od ovih uništenih. Sad bi opsovao onako ko Srbin, ali ne mogu, gleda me ceo svet. Od ovih fabrika je pretvorena fabrika marihuane i droge. Vučiću? Čuli ste me šta sam rekao dalje. Novi Sad, Apatin, Kula. Malo je bilo autobusa, nego i privatnim kolima. Posjedujemo preko 100 snimaka, video snimaka. Minibuseva. Šta se dešavalo u Boru, gde Zelja Melja dolazi sa 15 džipova crnih i snima ih naš republikanac, šta rade i kako rade. Spaskovskog koji preti ubistvom, čoveku koji je na listi tamo, koji je na listi, zamislite, krvi ću ti se napiti.
i zovu me iz stanice policije, ja tražim policajca tog hrabrog, dajte mi, ja sam predsjednik, ja brinem o mojim republikancima, kao predsjednik, o svakom članu, ne funkcioneru, o svakom članu, kao što ću sutra brinem o svakom građaninu Srbije, bilo koje nacionalnosti, bilo koje političke pripadnosti i verske pripadnosti. Za sve jednako. I tražim policajca, ne smije da mi se jave, ti kriminalci policajci. Da pitam zašto neće da se da zapisnik, da uzme izjavu na zapisnik. Zato što je bitanga kriminala Spaskovski pretio našem čovjeku koji je na listi. Zašto je glasao za republikance? Zašto je glasao za sebe? Mogao sam da vam čitam i da vam pričam, evo, čovjek je došao. Vidite, ništa nije slučajno u životu. Čovjek dođe iz lifta. Dođe, kaže, čekaj, polako, svaka ptica svome jato leti. Bitang je tamo, časni ljudi doći će sami. Evo, čuo sam se juče i sa predsjednikom Zelene stranke, gospodinom Dejanom. Evo ga gospodin Zoran tu iz svog udruženja, ovde kod nas. Zvali su me i oni predstavnici Roma što su stajali pored mene, oni što ste svi rekli, ovaj Rom jedini što je pričao nešto. Ne možeš da zaustaviš, bre. Pa dobro nije doveka, kamoli zlo, Aleksandre Vučiću, kriminalcu jedan, mafijašu. Sećate se slogan Republikanske stranke, došlo vreme istine i pravde. Neko noćas neće da spava. Kao što ne spava nacija, koja čeka kad će da pogodi vreme da se čuje sa svojim detetom preko Skype-a. Ili šta da sutra uradi, gde da se uzajmi, da uzme da preživi dan. Ili kako će preko Facebooka da se spusti da moli za dinar da može dete da leči. Znate? Za ono dete što sam na N1 rekao, srnao na malo dete u domu vazduhoplovstva u Zemunu. Čovjek mi se zahvaljuje kao da sam ne znam šta uradio, što sam rekao, ljudi moji, leči se dete, živi bez jednaka. Lečimo ga zato što 500 dinara ulaznica. Da čovjek napiše u jednom gradu, Beogradu, da Zukorlić osvoji više od Sandulovića. Šta je ovo? Svaka čast Zukorliću, da ne otvorim usta. Šta mi pišu njegovi muslimani o njemu? Šta mi pišu njihovi poglavari o njemu? O svakome imam sve da kažem. O svakome. Samo da znate da državu nemate. Prepušteni ste sebi, prijateljima, vezama, svojoj hrabrosti, svom autoritetu, svom ponosu. Ali niste sami. Vidite, svaki dan raste Republikanska stranka. Svaki dan. Nikog ne zovem telefonom. Nema plakata. Ne vučem za ruku. Ne obećavam posao. Obećavam krv, suze, znoj. I rastemo. Vučiću, se zapitaš zašto? I koje finale? Mnogo sam besan. Znate, mnogo sam besan i mnogo sam povređen. Ali glavu gore. Ne, ništa, ovo nije ništa. Ništa, pokoje papire. Pokoje papire i otko po sebi još jedan našao niže. A ne zna kako će da prođe. Ja znam kako je Zoran prošao te iste Nemačke. Samo su se sklonili. I sve što su uzeli su krvavu odeću. Da daju svoj pečat. Da, kaže, ubistvo je bilo ovako ili onako. Da li Vučić misli da će da ga drže do kraja? Da li misli da je toliko pametan i osion? Neću da iznesem ime čoveka koji me je zvao iz najbližeg okruženja Vučića. Koji ga je stvorio. I koji nije smeo da dođe posle. Zvao me u vreme mitinga. On sluša ovo i gleda. A ću vam pokažem koliko sam kolegijalan. I da mi je rekao, ne samo ja, postoji ozbiljna grupacija u SNS-u koja neće da bude sastavni deo ovog ludila. Tako mi je rekao čovjek. Ako vam kažem da ga je stvorio, stvorio ga je.
Znači, postoje još uvijek ljudi, nemojte da ih satanizujemo sve. Ja im dajem šansu da nek se pokaju, neka dođu, neka kažu, neka izađu. Ne ono pokvareno, ajmo tu pa nećemo ti ništa ko komunisti. Nećemo ništa, dođite vi, gospodo, nećemo, pa idemo mi da se prošetamo ili ajde da se tuširate, ko što je Nemačka rekla, idete ovdje da se tuširate u ovo. Ne tako, ne. Da, oni nose svoju sramotu, onaj ko je pokret odgovarat će. Svoju sramotu neka nose što su učestvovali u tome. Ali oni koji su zajedno s njim, ti što odgovaraju. I taj čovjek me gleda sada. I odatle u novinama izašlo onako, u redovima SNS-a ima katastrofu, plašio se. Jer taj ako ode, doći će svi. A vi znate da nikad ne lažem. Da ja sad mogu da pustim da slušate svi. Drhtu moj glas. Drhtu moj glas, evo slušaj. Drhtu moj glas. U vreme miting kad je bio onaj, kad su se zakrčili na Pančevačkom mostu, tad me zvao. A šta ćemo ako sad pustim vapaj čoveka premlačenog koji me zvao u 2 noću, da ga policija pretukla, zato što je Oliver Ivanović od njega tražio pomoć i rekao komu je pretio pred ubistvom. A ja ću da ga pustim da se još malo boji. Imaće mi još konferencije za štampu. Na sljedećoj konferenciji ću da nam dovedem čoveka, policajca, kome je prošli direktor BIA naređivao da pređe granicu sa Kosovom, znači na Kopaoniku, i da sa strane, šiptarske strane, ubije policijskog službenika. Dovešću ga ovde. Tu. Da vam kažem. I to je gospodin Plavšić, koji je izložen maltretiranju i dalje. Izgovorio sam njegovo prezime da ne padne na pamet nekome nešto. Zato što sam već obavestio koga treba tamo. O svemu. Vidite šta radi? Policijski službenik, puška, pređi granicu sa Kosovom, ubi iz puške policijskog službenika i evo u narodu priča, evo šiptari ubiše Srbina policajca. Stefanović zna za to, čovjek je pisao. Nela Kuburović zna za to. Aleksandar Vučić zna za to. I ne lezi vraže i Nikola Sander zna za to. E sad znate i vi. E sad znaju svi. I sljedeća konferencija za štampu će sedeti to. Ja vas pitam, hoćete to? Hoćete da odete na more negde u Crnu Goru i da vas ubije kao ubije vas Šiptar neki? Hoćete da odete u Zagreb da popijete kafu i ubije vas kao Ustaša neki? Tenzije u regionu rastu. To mora da znate. Aleksandar Vučić je naoružao Republiku Srpsku preko policije. U Hrvatskoj su počele da se pevaju ponovo ustaške pesme. Duduk viče o velikom srpstvu i preti muslimanima. Hoće da poništi Dejtonski sporazum. A ovaj se dogovorio sa Edi Ramom kako će da podeli srpsku zemlju i dole Kosovo. Ovo, gospodo, ovo su strašne stvari, ali ovo su stvari koje su minorne u ono na što će biti. To je ono što sam ja pokušavao i na beogradskim izborima da kažem, ljudi, manite me kanalizacija i fasade, bre. Polako doći će stručnjaci koji će se baviti time. Ja sam čovjek arhitekta i neću se bavim s time, ja se bavim politikom. Ja nudim rešenje. Nek se bave stručnjaci s time. To nije moj posao. I pričamo o ozbiljnim stvarima koje nas čekaju. Otvara vam oči, nacijo. Da ne budete zavedeni, da ne pustite decu da trče sa 3 prsta na nečiju pušku. Spašavam život dece vaše. Ako decu izgubite, nema gore kazne za roditelja da izgubi dete svoje za njegovog života. Da budete svedok toga. Da bi jedna banda, jedna braća Vučić živeli kako mislite treba da žive. Teška tema, izvolite.
Završavamo konferenciju. Jel ima još neko pitanje? Imate vi. Ja se izvinjavam, ali moram da kažem nešto. Danas sam čuo nešto što me šokiralo. Jel se čujemo? Čujemo se. Danas sam čuo nešto što me šokiralo. Sva sreća imam jako srce pa sam izdržao. Da vas podsjetim, Srbi u svojoj pisanoj istoriji i budućnosti nikad nisu bili genocidni. Niti će da budu, a danas je izrečeno ovde da je izvršen od strane građanina, ime mi je svejedno, ali oni koji slušaju preko bare priču, kaže, evo u Srbiji se priča da su izvršili genocid u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, na Kosovu, što nije tačno. Hvala vam. Odlično pitanje. Vidite kako mi smo republikanska stranka koja dozvoljava i različito mišljenje. I niko neće da vas sada nazove ovako onako. I ja to podržavam. I to je demokratija i to je svet u kome ja hoću da živim. Ja, kada pričam o tome, ja pričam jako otvoreno i argumentovano. Ajmo da razbijemo mit jedno. Dozvolit ćete mi da repliciram na jedan pravi način i na kako sam ja rekao. Mi smo živeli svi pod jednom državom, Federativnom Republikom Jugoslavijom. I Srbi kao Srbi znamo kako smo prošli u toj Jugoslaviji, kako jesmo. Znate dobro da je malo bilo onih koji su imali svoju slavu i koji su krstili decu u crkvama i tako dalje. Federativna Republika Jugoslavija je bila stvorena od 5 republika i 2 pokrajine, sa jasno ucrtanim avnojevskim granicama koje su bile priznate u svetu. Gde su tačno bile granice ucrtane Srbije, Makedonije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije i 2 pokrajine kao što je bila SAP Vojvodina i kao što je bila Kosovo i Metohija. Mi smo imali jednu istorijsku šansu kada je došla tročlana ekipa iz Evropske unije i gospodin Oven je bio prisutan tu i ponuđeno je na tom sastanku gde su bili prisutni Tuđman, Milošević i Izetbegović da Jugoslavija kao Jugoslavija po tom modalitetu kako je postojala prva bude u Evropskoj uniji i bude primer kako treba da funkcioniše Evropska unija. Svi su različiti. Nemačka i Francuska su toliko puta ratovali, pa evo sad su u Evropskoj uniji. Međutim, na tom sastanku, iako sam Srbin, ja uvek kažem šta jeste, jeste, na tom sastanku jedini koji je to prihvatao, u toj ponudi je bilo da svi uđemo zajedno i bilo je 5 milijardi ponudi da se taj Markovićev plan o ekonomiji potkrepi sa parama i da se da odmah u prvoj tranši 5 milijardi. Međutim, jedini je gospodin Izetbegović bio za tu opciju i on je pristao na to i bio je rasterećen tim nacionalizmom. Javio se gospodin Tuđman da je rekao, a ne, 100-godišnji san Hrvata je da bude Hrvatska svoja država. Naravno, imao je potporu u Miloševiću i Milošević je isto tako rekao, ne, mi možemo ja da budem nosioc cele te priče, inače drugačije ne ulazimo svako na svoju stranu. I tu je priča završena. Jugoslovenska narodna armija je sastavljena, sećate se, od svih bila. Ja sam se do svoje 23. godine izjašnjavao kao Jugosloven. Tako sam vaspitavan bio. A svi znaju da sam čistokrvni Srbin. Kad je počeo rat, vidio sam da su naše jedinice, neću da pričam o jedinicama ovakvim i onakvim i čupavim i ono što su dolazili ovde sa frižiderima, izvađenim zubima i ostalima, su ulazile na teritorije tih republika koje su imali svoje ucrtane teritorije. Ja nisam učestvovao u tom ratu. Nisam učestvovao u osvajanju tuđih teritorija. Nisam mrzeo nekoga što je Hrvat ili što je musliman.
Ja iznosim relevantne činjenice. Da li je moguće da je ceo svet lud i glup, a mi smo opet najpametniji, mi smo nebeski narod. Imao sam prilike, tužnu priliku da odem svuda, tamo gde smo mi mislili da je naša teritorija, i da pogledam dokumentaciju i da pogledam knjige nestalih i pobijenih. Vidite, niko ne priča ko je prvi počeo. Svi brojimo posle. Da li smo se svi razdvojili posle krvi i grobova opet? Jesmo. Da li su te granice ostale takve? Jesu. Da li smo sad u pitanju da nemamo ni to što je ucrtano? Jeste. Nisam ja izmislio genocid. I nisam ja ničije dete zaklo i izvadio dete iz majčine utrobe nečije. Ničije. I bio sam protivnik te politike Miloševićeve, kao i mnogi drugi. I izborili smo se za to. Ovo je jako tema diskutabilna i tema koja ne pripada ovom. Ali, kao odgovoran političar izrečene reči, dužan sam da opravdam i da obrazložim zašto sam to tako mislio. I dalje smatram, i teškog srca priznajem, da jedan od glavnih krivaca, krvoprolića i naziva na koji su nam drugi dali da smo genocidna nacija, ne ja, drugi, je Miloševićeva politika. Miloševićeva politika, politika Mire Marković, politika ovog nesrbina, najvećeg neprijatelja Srbije Šešelja, Draškovića o lažnoj priči, velikosrpskoj priči, nož i tako dalje, o bitangama, da ne nabrajam sad svih koliko znate sve što jesu, koji su i sada tu. I opet mi pričamo o ratu. Mesto da pričam o nekim drugim stvarima. Ja nisam rekao Srbija je genocidna. Svet je rekao da je Srbija genocidna. Dobro, ja živim u jednom civilizovanom svetu. Ja ne mogu da zatvorim oči na grobove. Da li je na tom grobu zvezda, krst ili nešto drugo. Ja pričam o tuđoj muci jer nekome se život završio sa tim grobom. Ja pričam o živim mrtvacima svuda u Srbiji. I ja hoću da otvorim vrata Srbiji ka normalnom svetu. I ja neću da kad naša deca u Srbiju i Srbije ode u svetu, znate šta pričaju u Vijetnamu? Vi ste ubice, vi ste mafijaši, vi ste pobili tamo ljude okolo. U Singapuru. Prema tome, gospodine, razumem vaš revolt i možda neki koji nas gledaju, ali ja ne mogu da zaboravim grobove tuđe. Ni naše, ni tuđe. Ako je neko rekao da smo izvršili genocid, vidite, ajmo da skinemo masku. Ja sam u vreme izbora potpisao jedan akt i mišljenje moje ispred Asocijacije mladih, u kome su me pitali za mišljenje da li se slažem da su Batajnice na poligonu specijalnih jedinica policije napravi spomenik 750 sahranjene dece koje je u hladnjačama dovedeno sa Kosova. Šta kažete za to? To je zločin. Ne. Ako neko ubije 750 tuđe dece, zato što su albanske nacionalnosti, ili srpske dece, ili hrvatske dece, za mene lično, sad ja pričam lično za mene je to genocid. Za mene je to genocid. Ubiti nedužnu decu, ubiti decu od 7 godina do 11 godina i baciti ko polutke u hladnjače i dovesti ovde, preći granicu, dovesti ovde i sahraniti na poligonu naše specijalne policije
Gospodo, ne. I nikada ne. Znači, nikada ne. To je za mene genocid. To je za mene genocid. I za svakog ispravnog građanina koje god veroispovesti bio ima da bude genocid. Šta su deca kriva? Šta su deca kriva? Kome su deca kriva? 750 tuđe dece. Ljudi moji, kažem, nije tema, problem je što mnogo znam. Zato nisam podran. Verujte mi kad kažem, gledao sam snimke, svojim očima sam gledao snimke, nažalost. Gledao sam, snimali su kako žene otvaraju stomak i vade dete i ubiju to dete ispred žene dok je još živa. To sam gledao. Hoćete da vam donesem da to pustim? A ja ću da dobijem to da pustim. Ovo su teške stvari. I niko od političara o tome ne priča. Niko. Ajmo da pričamo o WC-ima. Ajde, izvolite. Izvolite samo na kratko, molim vas, jer je isteklo vreme za konferenciju. Znači, vezano za rat, naravno, rat i rat, nema tu pošteđenih ili ne znam da smo ušte povedali. Konkretno odnosi se na mog muža koji je bio lekar, čovek neuropsihijatar. Od 70 lekara iz Laze Lazarevića jedino je on pokupljen u 3 sata i odveden na ratište. Znači bio je u Nemcima, u Vukovaru, gde je bio zadužen da leševi koji su stizali, zapravo to su naša mlada deca, srednjoškolci koji su opšte poznato odvedeni u taj najnoviji rat. On je lično morao da prima naravno te leševe i da bez obeležja, znači ti leševi nisu imali obeležje, on je mogao samo da konstatuje NN lice prostrelna rana. Tako da mnogo toga znamo i neko je u naše ime to je radio što je radio, tako da to bi prepustili nekom drugom da svoj sud. Hvala. Priče nikad kraja, imaćemo još prilike da se viđamo, iznosit ćemo istinu i ja moram da poručim sad u ime republikanaca, građani Srbije, nemojte da se plašite da iznesete svoje mišljenje. Svako ima pravo na svoje mišljenje, važni su i dokazi, važna je istina. Republikanska stranka vam poručuje da neće stati na tek otvorenom, nezadrživom putu ka oslobađanju građana Srbije od straha. Jer mi smo bolji ljudi za bolje sutra.